Švedska umetnica Andrijana Dimitrijevska-Rokvić objavila album klasične muzike Chasing Dreams, pa smo je na početku pitali da li je izdavanje albuma smeo potez, otkrila nam je u nastavku. Ja imam hrabrost za sve što zamislim. Ja uopšte ne razmišljam sad kako će to da bude primljeno, da li će nekome da se dopade ili ne, jer ja znam da sam uradila jako kvalitetan produkt. Naravno, treba vreme, ljudi su malo odaljeni od ove vrste muzike ili uopšte ne poznaju, ali takođe je neka mešavina i sa pop i sa filmskom muzikom, a ipak zadržala je ta neka klasična tema koja je prepoznatljiva za svi, čak i kad ne slušaju klasičnu muziku. I uopšte se ne bojim za smelo i ne razmišljam da li je smelo ili nije smelo, nego čisto radim to što sam od uvek želela. Andrijana je prokomentarisala i stanje na našoj muzičkoj sceni. Jeste malo kič i šund, ali ima nade. Imate, vidite kako jak, kvalitetni vokali i umetnici. Pa dobro, ja nikad nisam bila u te vode, ja to nikad nisam pratila. Ovo je nešto što sam od uvek voljela i moj cilj je uvek bila... Ovo je upravo instrumentalna muzika, znači tu mi nismo ograničeni sa jezik, nismo ograničeni sa tekstom, tako da sama muzika je i na svetskom nivou, ako mogu da kažem, da se i klasifikuje i kao filmska muzika. A koliko na našim prostorima fali baš ovakve muzike? Umetnici fale uvek, svugde, sad jedna da li Andrijana, da li neko drugo, ali recimo jedna Hrvatska ima troje umetnike na, što se tiče ove muzike, pa zašto ne bi mi imali, jer tako, umetnici ne manjkaju, vi imate isto tako fantastični klasični muzičari koji i u Makedoniji, ceo Balkan, mi smo jako kvalitetan narod, ja sam to par puta rekla, ne mislim da je to uopšte problem, ali to što kažete, možda treba malo više pažnje za te ljude, možda malo više prostor, a i narod i publika da se bori, da dobije i da vidi što više, ali zato ovde sada postoje te digitalne platforme, postoji YouTube, postoji Spotify, Deezer, iTunes, tako da ljudi mogu sasvim da izaberu šta njima prije ili ne. I ima za svi mesto pod ovo sunce. I za kraj, Andrijana je bila u veoma elegantnoj toaleti na svojoj promociji, pa nas je interesovalo da li je udobno kada svira ili mora malo i da trpi. Udobno je, nije da nije udobno, nekad možda bude i malo nepristojno, ali tu smo da koregujemo. Zavisi koja dela sada. Danas ja neću da izvodim neka virtuozna dela, jer to prosto nije moguće ni sa frizurom, ni sa šminkom, ali zato ta virtuozna dela vidjet ćete sa spektakularne, fantastične videozapise. Otvorit ću ovu premijeru sa 4 kompozicije koje također isto su prosleđeni sa spot. Pa komotno je, ako se želi, mi smo žene i mi moramo u svemu da trpimo malo, da.